Stefane, sadio drugi vidim. Na trojici drugi. Da su pošli. Još jedan, tri! Bravo! Ajmo Šajfe radi. Ajmo. I radi. Spremio si od nje. U stranu Šajfe, u stranu. Gdje su radi Šajfe? Gore ruku. Tako bre! Šajpe, nemoj da štediš, radi. Još, još, još! Nemoj da štediš, moraš da radiš! Tako je, bravo. Šajte, radi, stiskaj, stiskaj Šajte. Izađi u stranu, izađi u stranu. Stop! Dobra, Nađa, dobra, dobra. Treći minut. Tako je! E, zavrti, zavrti, zavrti. Postavljena ringa. E, bre, nema se postavljena na svaka dva minuta, bre. Šta je, ajde bre, radi, bre, pusti ti nju što je ona žensko. Još, radi! Uđi u nje, uđi u nju. Ti, baci, bre, slovo, nekaj ne baci, samo baci ti. Ha, još, štih! Hajde, Šajpe, ne daju da diše, bre, radi. Još, hajde, još digni. Radi, radi, još ti uradiš. Štih, bilo kakva, štih uradi. Hajde. Tri. Uradi. Još jedan! Hajde. Uradi, nisu radi na njegu. Hajde, samo jedno probaj uradiš. Još jedan! Stajmo.